Ćao svima, evo imam Note 8 već pola godine, a za to vreme se totalno upoznaš sa nekim uređajem, tako da u ovom klipu ćemo pričati o manama, prednostima i da li i dalje vredi kupiti Note 8. Pa hajde da krenemo od mana. Znači, kao što sam rekao i u recenziji, čitač otiska je na lošoj poziciji, tako da ga bukvalno nikada nisam koristio, zato što ono, zamisli, koristiš telefon i moraš da podigneš ovakvu ruku pa ovde da stiskaš. Znači, to je jako loše, trebalo je da bude napred. Onda, isto kao na S7 Edge, kada se ubaci u vodu, touchscreen je teško kontrolisati. Onda, možda najveća mana od svega na Note 8 je to što zvuk jako šeta. Znači, on sam prebacuje mikrofon tamo gde misli da treba, a vrlo često pogreši. Tako da, ako pogledate bilo koji moj klip koji sam snimao sa Note 8, tipa, jedan od skorijih je ovaj za moj auto, znači, ono, kad sam pokazivao moj auto, i samo slušajte zvuk i vidjet ćete kako vrlo često se totalno odjednom promeni kvalitet zvuka. Znači, ono, krene od toga da ima puno basa, odjednom da nema uopšte niskih tonova. Znači, to je onako dosta uništava video snimak, što je jako šteta zato što je sam video jako kvalitetan, ali eto, znači, zvuk ga malo kvari. Ovo je bio problem i na S7 Edge, ali mislim da nisam tada spomenuo to. I također mana je baterija, znači, da me ne shvatite pogrešno, nije ona loša, dobra je baterija, ali jednostavno, za telefon ove veličine očekivao bih da ima neku ogromnu bateriju, da može da traje jako dugo ovaj telefon. Meni je već sada problem da nekada ne izdržim ceo dan, zato što ja baš puno koristim telefon. I to je upravo i razlog zašto prodajem moj telefon. Znači, bukvalno, evo, odmah posle ovog klipa idem da prodam ovaj telefon. Prelazim na nešto drugo, a šta je to drugo vidjet ćete u nekom narednih klipova. Vi pišite dole u komentarima da vidimo, možda će neko da pogodi šta ću to da koristim. Daću vam samo hint, nije S9, nije ni S9+. Eto pa, ajde da vidimo ko će pogoditi. Ali eto, znači, baterija je malo problem, jeste ona dobro optimizowana, znači zaista ona duže traje nego od nekih telefona koji imaju veću bateriju i manji ekran, tako da ona jeste zaista vrhunski optimizowana, ali opet, znači, nije to jednostavno, ja kada uzmem da koristim telefon kako ga inače koristim, internet i sve ostalo, još ako uključim neku igricu, znači to je propast, znači bukvalno ono, iscedi mi se baterija jako brzo, tako da eto, to je malo problem kod od Note 8, ali svi znamo zašto su i stavili takvu bateriju, zato što su imali problem na Note 7, pa su sad hteli da budu sigurni. Još jednom da kažem, znači za normalnu upotrebu ova baterija je zaista odlična, znači jedino nije baš dobra za nekoga ko ono hardcore koristi telefon kao što sam ja. Što se tiče prednosti, znači u suštini sve ono što sam pričao u recenziji. Znači zaista performanse kamere, znači zaista je vrhunski telefon, plus ova olovčica je znači toliko nešto ono, do jaja, da vama ne mogu da opišem koliko sam ja puno koristio olovčicu. U suštini, pazite, vi ovaj telefon koji izašao 2017. Mnogi telefoni koji izlaze sada i dalje nisu premašili ovaj telefon što se tiče performansi i kamere. Tako da, zaista vrhunski, jedino je to taj mali problem sa videom što smo pričali, ali ovako, pored toga je sve zaista vrhunski, otporan je i na vodu, znači zaista, ma vrhunski telefon. U svakom slučaju, bez i malo razmišljenja mogu da kažem da je ovo opušteno jedan od najboljih telefona trenutno. Što nas dovodi do onog pitanja, da li se i dalje isplati kupiti ovaj telefon? Odgovor je jednostavno da. Znači, bez razmišljenja se isplati kupiti Note 8, zato što je i dalje vrhunski telefon. Moj savjet je da kupite neki polovan telefon koji i dalje ima garanciju, zato što imate i dalje na kupujem prodajem, na primjer, brdo telefona koji imaju ono godinu i po dana garanciju, a platit ćete ga dosta jeftinije, a ono, nađete neki koji je lepo očuvan, da ima garanciju i vrhunski. Tako da, eto, znači, koji je zaključak posle pola godine korištenja ovog telefona? Vrhunski telefon, vjerojatno najbolji telefon koji sam ja imao do sada. Ne samo ono, naravno da će biti najbolji zato što je najnoviji, ali ono da kažemo u odnosu na vrijeme, znači jeli, ako ga poredimo ono realno, jeli, u odnosu sada da je izašao i prethodne telefone koji sam imao, recimo do sada sam uvijek govorio da je to bio OnePlus One, da mi on bio ubedljivo najbolji telefon koji sam imao, znači skinuo mu je krunu Note 8, znači Note 8 je do sada najbolji telefon koji sam imao, bukvalno sam oduševljen ovim telefonom. I jako sam tužan što se rastajem od njega, znači bukvalno samo da je veća baterija ne bi ga menjao još jako, jako dugo. Tako da, eto, znači zaista sam tužan što se rastajem od ovog telefona, a vi pišite u komentarima šta mislite na šta sam prešao, šta će biti moj novi telefon, pa ćemo praviti klip i o tome.
U svakom slučaju, ukratko, zaključak neki, Note 8, ubedljivo jedan od najboljih telefona, nećete se sigurno pokajati ako ga kupite čak i sada, bez obzira što je prošlogodišnji telefon. I to je to.